Do pre samo nekoliko dana ovdje je bio zdravi jedar kukuruz. Danas su od njega ostale samo stabljike. Bio je to grad kakav u Crnoj Bari ne pamte ni stariji meštani. Za 25-30 minuta je otišlo sve. Ostao je samo led koji su mogli da kupe lopatama. Pšenicu skoro spremnu za žetvu, grad veličine Lešnika potpuno je uništio. Za 10 minuta je on obro sve to, evo vidite sami, tu nema šta se vrše. Nema šta, mislim, ružno bi bilo i sramota da ja sutra iziđem da vršem ovo, smijaće mi se narod. Nema ovdje ni 100 kila, da kažem, 100 da bi našao, evo pogledajte, svi vlatovi su prazni, nema tu ni jedan vlat, da ima, da kažeš, evo da imate neki vlat, slobodno, pogledajte, evo, snimite, pogledajte. Ovo sam uzeo sa zemlje, ovo su iz vlata. Pogledajte. Pogledajte slobodno, da ne kažete da lažem. Slika iz njive Paunovića 2 sata posle grada govori sve. Ja sam došao posle 2 sata, tu je mogao si kao zimi rukama zgrtati. Do članaka je bilo leda. I sve ovaj, ceo teren ovdje na zabranu ima dosta što je provuklo. Ja imam 25 hektara, što je 10 hektara žita i 15 kuruza. To je sve, žito je 5 hektara, nemam šta reći, ali na onih 5 možda nešto može da se malo ovrše. Sa ove njive teško da će biti nešto, jer su ostale ogoljene stabljike. Tada su bere, nijem šta. Negde možda će se nešto oporaviti, ali šta? I šta sad, ni šta da diram, šta će? Što je, ja sam uložio sve, uradio. Gledaju svoju muku meštani i još uvek ne mogu da veruju kako je grad sve sravnio sa zemljom. Pogledajte koja je to snaga bila leda, da je izgulila ovakvi debel suncokret i svu koru poskidala. Ovako nešto, ovakva količina leda, ja ne pamtim, od 60. godište sam, ne pamtim da je to bilo do sad. I tako je na stotine hektara koje je te večeri zahvatio gradonosni oblak. Taj narandžasti oblak je nama i zadao taj problem. Mi smo navikli, ja sam vidio jedan crni i taj narandžasti. I taj narandžasti je prošao sa druge strane. I faktički nama je došao, mi to zovemo Vanov brod. U stvari je to došao, to je pravac Šida, možda Hrvatske. I počela je jaka oluja i normalno to su graške padale kao klikeri. Veličine klikera, većih ovih klikera. Na udaru se, pored Crne Bare, našlo i susedno Banovo polje. Imam tu njivu u Banovo polju. Pola kukuruza, pola pšenice na hektar jedan. I stomak me je zaboleo jer sam se okrenuo i otišao sam kuću. Nisam mogao da gledam kukuruza veliki. Samo stabljike su ostale. Meštani mole za pomoć, jer, kako kažu, teško su posejali, jedva je niklo i tek kada su biljke krenule da napreduju, led ih je dotukao, pa će teško biti da prehrane i sebe i stoku.